I pozdrav svima ljudi, MN opet u današnjem klipu, igramo Hearts of Iron 4 i ja sad stvarno ne znam šta ja peš ovde, trebam da radim čoveče. Znači malo pre sam završio snimanje klipa Europa Universalis 4 i brate mili, sad sam ušao ovde, ono nebo i zemlje, strašno. Samo da vidim ljudi šta sam ja beš ovde se pakovao, šta sam ja planirao, postali smo ovaj... Radikalna Jugoslavija, okej, to znam, to vidim. Ovaj, pa bre, ajde idemo dalje, ne znam. Trebamo da napadnemo nekog, to znam. Ali šta su bili moji ultimativni planovi, nemam pojma. Infrastruktura, dobro, to je bitno. Ovaj, šta ovde dalje da upgradeujem, ne znam, možda... Ne, volunteers only, možda ovo, za 300, možda i da stavim da mi je... Dobro. Ne, free trade, nećemo nikako, closed economy, to moramo, ali trebamo budemo u ratu. I moramo, to. Ovaj, ali nema dovoljno world tension. Dobro, skupit ćemo, pa kad bude bilo, onda ćemo to da koristimo. Inače, na granici smo sa Romanijom, koja će... Ajde, pravamo ovako. Da im uzmemo Banat. Mislim, ipak je Banat naš. Nemo što tako. Ovaj... Mislim, taj dao to nije. Ne, nije bitno. Ovaj, za koliko se završava ta glupost? 30. marta 38. U brate godinu da. Nije godina, ali eto, skoro. Ovaj, dobro. Super. E sad. Ja tu nemam dovoljno vojske. I ja sad ako budem pozvao Rumuniju u rat, najverovatnije će da stane neko na njihovu stranu. Jer, jel te... Has to join the faction. Naravno! Naravno, pa to volim. Pa, hvala lepo. Hvala lepo, bre. Tako je. Sad, pošto sam zajedno sa vama u factionu. Ex for military access. Što da ne? Da mogu slobodno da se šetam. Kroz njihovu, ovaj... državicu. Vi još niste ušli u Axis. Ne, veze, nije ni bitno. U, brate, šta mi treba za pojačanje. U, brate, moj, gle, šta je ovde oružje. A ovi destroyeri ovde blejano, kao laganica. Znači, treba će nam... O, stani. Gvožđa, eto je tu. Super, pazi šta je ulja ovde. Pa kad vam to budem pokupio, pa vi niste svesni šta ću da vam radim. Čekaj, ovo moje? Pa moje, naravno. Do jaje. Ekstra. Ovaj... Sad samo da sačekamo da bude taj rat sa ovaj... Oho, imam i za ovo. Tako je, samo da skupim 150 i onda će biti mnogo bolje. I mnogo brže. Sve. Ovaj... Ajde bre. Evo ga. Hvala Bogu. Znači... Sad možemo da pravimo ovaj... Ove military factories mnogo brže. Da nije stao neko... Uuu, odlično, niko nije stao da ih brani. Što mi se sviđa, samo... Ja ovde od njih mogu samo da najebem, jer ih ima mnogo više. Ovaj... Neverovatno mnogo više. Ali bih ja možda mogao da tražim pomoć od... Ne znam, mojih, kako se zove... Saveznika, Nemačke. Ne znam, construction speed... Ili... Infrastructure efforts. Uff.
nije ovo nije loše, dobijem više. Ajde za sad idemo. Da se ja prvo baziram na tu ekonomiju, da ja to lepo sve spakujem, i onda posle toga možemo lagano da krenemo ovaj, i upravljanje vojske i sve, bukvalno sve. Nego, šta sam ja hteo? Da napravim još jednu pešadijsku diviziju. Ali ona nema dovoljno resursa. Tenkovska divizija, konjička, možda gorska, ništa. Okej, nemam dovoljno ničeg. Imam neki konvoj bar, a već uzimam. Ne mogu više od ovoga. Već dobijam od Nemačke. Uff, šta sad da radim? Da, inače, kako se odcepite, pa... Ako hoćete da igrate, na primjer, kao Srbija, Release Nation, i onda kad pustite, imate da birate, ovaj, da li želite da igrate sa tom državom koju ste kao oslobodili, to jest odcepili, ili želite da, ono, igrate sa ostalim državama, kako god. Tako da, eto. Informacija čista, eto, ko nije znao. Isto stvar je i sa, ovaj, sa EU4, samo kliknete ovako desni klik na vašu državu i imate ovde dole kao teritoricu sa zastavicom, kliknete tu i isto izbacit će vam totalno isti interfejs. I isto je, ista opcija. Ovaj, šta je sad ovo, ja sad kao ne mogu da vidim koliko vojske imaju oni, a malo pre sam mogao. Nemam radare. Pa nemam ni researcha radar. To bih mogao da uradim. Čisto ono, da bih znao koliko protivnici imaju vojske. Otprilike. Mada ja znam da oni imaju ovde mnogo više vojske od mene. To sam već video i... Dobro. E sad bi mogli da idemo na radio. Technology. Beograd klas. Dobro. A 40. dobijam Destroyer trojku. Dobro, super. Može. I ovde šta mi omogućava? Dobro. Aha. Dobro, super. 10 trupa mogu da pošaljem preko mora sa tim. Ovo, i to bih možda i mogao da uradim. Što da ne. Tako je za 128 dana i onda laganica. Imamo tehnologiju koja se više ne koristi. Pa... Dalmatija. Zašto da ne. I samo uradim ovako. I to je to. Odlično. I možemo da pravimo Destroyer dvojke. Laganica odma. Super. Samo što mi se nije napravio onaj Destroyer malo pre. Jebi ga. Za jedan dan se završava ovo. Destroyer organization. Pa ovo bih trebao da researchujem, ali ću ja ići na. Ovdje na to. Leg Infantry Organization 10, to je dobra stvar. Ali treba i ovo, a treba mi i to. Sve mi treba, jebote, kad pogledam sve mi treba. Ovdje dobro, Destroyer. Mogu li mnogo vremena oduzima Destroyer trojke. I to mi ništa neće doneti. Ovo je, ali... Tank, infantry, to ništa ne mogu, tek sljedeće godine. Ovo je, ali ne znam sad stvarno šta da uzem, da li da uzem ovo za ulja. Da dobijem rafin, to je da mogu da pravim rafineriju. Ili
Ajdemo. Nije bitno. Oho, imam jednu fabriku više, napravila se fabrika. Tu gubim, ali ovdje ne gubim ništa. Ali ja nemam dokove, brate. Kako sam glup. Nevjerojatno. Pa ništa, onda ću praviti infantry, šta drugo da radim. Sve mi se sporije prave brodovi. Jebika. Nije trebalo tako da ispadne. Ah, septembar, ovo završao mart više. Dobro. Čekaj da. To se... Da, ovdje. Dalje sam mi samo Axis. Ovo imaju neku svoju. Ne znam šta je ovo. LS, dobro, niko još nije joinovo LS. Ja plašim se samo da ovi ne počnu da garantuju za Rumuniju. Britanci ili Francuzi. Jer ako oni budu garantovali... Mada, Francuzi još nisu ušli u LS. To je super. Ovo je samo da niko ne garantuje za njih, inače sam ja najebao. Super. Odlično, e sad ja samo meni da napravim još nešto. Da li da idem na infrastruktura, tu ću dobijeti research slot koji mi trenutno nije toliko potreban, mislim potreban mi je, ali... Ali mi je više potrebno možda... Ili da idem na military young, ili... Naval efforts. Dobro. To mi isto nije loše. Tako ću najvjerovatnije to početi. Zašto toliko fokusiram na brodove? Idi breću, dobro. Zašto toliko fokusiram na brodove? Zbog toga što želim da posle toga brodovima mogu da napadam i šaljem vojsku negde malo dalje da to nije kopno. Zato što je mnogo bolje. Samo da ja prvo rešim šta imam ovde. Treba mi da budem u ratu. To mi treba. Volunteers only. Ovde mi treba 300. Ništa, nećemo to. Naval research speed može 10% manje. I onda je to laganica. Evo, vojsku kad ću da pravim, to ni gospod bog nema pojma. Ja sam u minusu debelo, brate. Debelo minus. Evo mogu da napravim... Dobro, mogu da napravim jednu. Diviziju, ne bude tu. Eto. Nemam baš nešto puno, Ne, vas ne mogu, to vidim odmah. Gledaj, već sam potrošio, nemam dobro. Živote. Čekaj, stani, stoj, stani. Pravi ti meni ovo, to mi je bitnije. Pravi ti meni to, a kad mi napraviš to, onda mi napravi još jednu Neo Base. Možda... Da, ne, dokovi, to mi treba. Dokovi ću tu. Tako, dokovi mi treba i da bi mogu da pravim više destroyera. E, tako. I za sad nek to bude to. Pa da. Anti-air, to bi možda... U anti-air bi mogu da stavim ovdje. Do Rumunije. Tako, tri anti-air. Ne, to ću staviti... Ovo ću da... Izbacim, a ovo ću da prebacim dole. Tako. A možda da kliknem i ovako i da ode skroz dole, na primjer. Bravo za mene. Dobro, tako. Za sad nek bude tako.
Ja nemam više aviona. Šta imam od aviona? Imam nekog fajtera. Dva komada. Dobro, neka su. A ovde... Da. I ovo je prazno sad. A ovdje imam 96 komada. Koji, jel te, imaju tu neku misiju. Njihovu da, jel te, brane. Nas. Samo ne znam šta ću da odbranim sa 90. I 6 aviona. Treba mi tank. Još mi to treba, ću da imam kurac. Ajde. Ne, stavim dole. Aha, nema nikakve fabrike. Eto, pravi se. 17 mi treba, ono se pravi 1,1 nedelja. Napravit će se. Okej. Ovo mi više ne treba, tako da ću to da isključim, imam višak. I pošto mi se tu napravio višak, ja ću dodati ovdje ovako. I sad su svi srećni i zadovoljni, naravno. Ajde, čekam da se ovo napravi. Da bar i toga imam nekde oko 20. Kad budem imao 20, onda je to ono, pauza. Pauza za topli obrok. Tako da, eto. Čekamo sad. Mišljivo, vidimo se kad se bude završilo nešto. Evo mi ljudi, završilo nam se ovo, sad bih mogao da idem na ovo opet, tako je, a završio mi se i dok, ovo imam 4 dok, to je jaja, odlično, neka se pravi samo sve, tu da ja pravim te strojere što pre, pravim skoro 4 godišnje, to je ekstra, to je stvarno ekstra. Ovih imam 44, 46, daj do 50 da idemo i onda prestajem i sa tim. Zato što ću onda osloboditi dva metala i onda će to biti mnogo bolje. E, tako. Tako, odlično. Odlično, sad imam višak fabriku. Ajde, da stavim do kraja za tenkove, zbog toga što želim da... završim i sa tim reinforcementom za tankove, to je s pojačanjima za tankove i onda ću da otkačim i njih i pravim onda na kraju samo infantry equipment, zato što jebi ga, treba mi. Još 4 mi treba. 3. Odlično. Ovo se završava, da, brzo. I sve jedno za drugim. Odlično, e tako. Čekaj. E, da ne kliknem na pogrešno, pa se isključim. Neko researchuje. Šta bih mogao? Pa, imam fajtere, možda da unapredim fajtere. Ili da idem na destroyere. Da, destroyere, to je bilo dobro. Šta da stavim? Ajde, stavit ću ovo. Zbog toga što je već skoro 1038 i neću da izgubim ništa. Na tome... Mislim, ja ako ne bi gubio ništa, ali svako. Razumete što hoću da kažem. Research time... 3% manje, može. Čekaj, ponim kabel. E, dobro. I ovdje ću da stavim... Sad ne znam šta da stavim tu. Ovo je 100... Šta se to researchuje više? Kratko nešto. 70-ak dana je bilo. Nešto. Nemam pojma.
Ma nije ni bitno. Stavit ću neku glupost. Ja sam samo koliko ću fajtera da stavim. Aha, ne mogu da otvorim. Samo da vidim. Dobro, Neval Tech 1, Aero Tech 6. Samo što za razliku od tebe, ovaj može da napada i ground, to je zemlja, tako da mi on znači više. Uff, dobro. Ništa, spremamo se ljudi, inače da znate, ovakvi klipovi na početku neće biti nešto pretjerano ni zanimljivi, niti bilo šta, zbog toga što jednostavno tako je, ne mogu da utičem na to, jer jednostavno sporo ide, on je kao EU4, gde ja mogu da ono, jednostavno da utičem mnogo na tog dešavanja, jednostavno mora da ide vreme polako i mora da se otključava deo po deo. Ovdje bih mogao da idem na... Ne, išu na ovo definitivno. Uff. Strašno. Ovdje sam vidio da Francuska garantuje nezavisnost Rumunije, tako da teška posla će mi napasti Rumuniju sad na početku, ali možemo da provamo da vidimo da li će Hitler uopšte da prihvati to i da krene sa nam u rat, jer to njemu onda otvara vrata da napadne Francusku. To bi mu bilo dobro, ali onda ja imam problem jer ja ne mogu da ubijem ni deo rumunskih vojnika, onda će mi počistiti bukvalno ono, lagano. Ja ne znam da li da probam posle da udarim na Grčku, ali opet i Grčka tu, a oni će preći opet da ratuju sa nama. Vidjet ćemo još. Treba mi dosta metala. I bilo bi dobro da ga nabavim što pre, ali nisam 100% siguran da će to ići baš tako lako. Dobro je za 90 dana, diplomatija me ne zanima. Aj, napravit ću još taj jedan dok, jer nisam računao na to da ću dobiti onim researchovanjem, tako da, eto. Koliko treba, koliko 2500 ovih construction pointsa, a ovo je 6400, znači to će se završiti mnogo brže. E sad, this building is the attack penalty of means for each 4th level attacker in combat. Rash was reduced the 4th effect. Dobro, bilo bi dobro onda da to lepo napakujemo ovako tu. Uz granicu sa... sa Rumunijom. To ću spustiti opet skroz dole. Zato što mi nije toliko potrebno koliko mi je potrebno ovo. A sa ovo neće završiti baš nešto brzo, ali možemo da probamo. Dobro, to me ne zanima. Sad hoću militarija. To mi treba. E, sad me zanima isto jedna stvar, a to je... Da, ja sam dobio tu ubrzanje, ali ne i ovde. Hteo sam ovde da dobijem, sam najvjerojatnije pogrešno išao. Nema je, svako imat ću ovde destroyer subdetection i destroyer organization escort efficiency za 50% brže researchovano. Tako da, eto. Ništa ljudi, onda to je bilo to. Ja se izvinjam što ovaj klip ovako jeste trajao onako otprilike
25 minuta, pola sata. Ovaj, ali se ništa posebno nije desilo, ali se pripremamo ovaj, za velike stvari. Tako da, sad će kraj marta. U sljedećem klipu najverovatnije napadam u Rumuniju. I vidjet ću još tu šta mogu da researchujem. Možda da počnem da pravim neki avion ili tako nešto. Ovaj, transport plane mi ne treba trenutno. Ove fajtere ću zamijeniti, pošto se sad researchuju, tako da za 111 dana otprilike, ovih 5 dana ne računam, zato što to proći brzo, ovaj, za otprilike 111, 110, 11 dana počinjemo ovaj, sa researchovanjem, aj, skinemo ovo, znači, nemamo dovoljno i ne možemo pravimo i to je to, jednostavno. Šta ćeš? 15. Treba. Radi. Šta ću ja da radim, ja nemam pojma. To me ne zanima. Šta ću ja da radim, stvarno nemam pojma, ali... Dobro, jebika. Ništa ljudi, to je bilo to. Nadam se da su uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like i pretplatite se na kanal da postanete deo Čopora. Mi se vidimo ovaj... nekom sljedećem klipu, najvjerovatnije Skyrim, možda opet Europa Universalis četvorka, tako nešto. Tako da, to je to ljudi, pozdrav!